one. Prvi put kada sam probao narkotike, to je bilo sa devojkom i počne organizam i da ti se trese, oblivate znoj. Pa u tim trenucima mislim da smo bili oboje prepušteni sami sebi. 3 godine smo mi konstantno koristili te nedozvoljene supstance. Pored napada panike da dobijam hladan znoj, uzet ću malo vode, stvarno mi sad... Ja sam dobijao... te napade agresije, da imam ADHD, što je jako ozbiljna šifra. Da, u tom momentu sam se navukao na bromazepam. Nekad je bilo 4-5 grama, nekad je bilo 3 grama. Uz to, naravno, je išao i alkohol, uz to su bile propratne te ekstazi tablete. Pa dešavalo mi se u momentima kad uzmem baš ekstazi, da se skroz iskrivi faca, da mi se pogled promeni, da mi se vilica ukoči. Desilo se da sam ja nestao na pola sata. Svuda su me tražili, izlazili na ulicu, ulazili u pekare. Nije mi bilo nigde. Ja ne znam gde sam bio. Prosto se ne sećam. Ja sam Dragomir Mijatov, imam 23 godine. Preselio sam se za Beograd kada sam imao 19 na 20. Preselio sam se zbog problema u prethodnoj vezi, odnosno problema sa devojkom, sa narkoticima, odnosno nedozvoljenim supstancama. Baš zbog toga sam i došao u Beograd da promenim celu okolinu, da promenim svoj način života, svoje i razmišljanje i viđenje u tom momentu na taj prethodni život. Prvi put kada sam probao narkotike, to je bilo sa devojkom. Ona je pre toga probala dan ili dva ili više ni sam ne znam, uglavnom pre mene je probala, gde je došlo do toga da i ja probam. Naravno, u tom momentu meni je to prijelo, odgovaralo i mislio sam to što radi ona, radit ću i ja, da je na neki način ne bi izgubio ili da prosto bili smo klinci i nismo znali šta nas je snašlo. Zato smo i počeli da koristimo te nedozvoljene supstance. Nastavljali smo, mislili smo da je to prosto neka... U tom momentu ne možeš ni da kažeš da je to sprdnja, uopšte nije sprdnja. Uzimali smo uglavnom kokain i marihuanu. Prvi put je bila marihuana. Gde smo počeli negde sa marihuanom. Kasnije smo uzimali kokain, ekstazi i ostale narkotike. Naravno, sve sem heroina. U životu nikad nismo probali heroin, niti smo imali dodira sa tim. Za mene je to jako neka bolna tema o kojoj je baš teško meni da pričam, jer je to bila jedina osoba koju možda i dan danas jako volim i kajem se zbog toga što nisam uspeo i nju da povučem za sobom da se i ona promeni. Sada naravno ne znam da li se ona promenila ili ostala na starom. Ali, eto, u tom momentu ja, kako sam se preselio, tako mislim da sam se samo ja promenio. Pa prvi put kada smo probali, na primjer, marihuanu, bilo nam je zanimljivo, smešno i
Ne znam, kao i kod svakog narkotika, taj moment kada ti to uzimaš je zapanjujući, onako, divan. Niko kao ja, što bi se reklo. Kasnije, kada počne to da te spušta, osjećaj je jako gadan, nervozan si. U nekom daljem momentu, kada ti već uzimaš godinama, to se razvuklo. To više nije bio jedan dan, jedna nedelja, jedan mesec, već je to prešlo u godine. I u tom momentu počelo je i počne organizam i da ti se trese, obliva te znoj, gde ne možeš da zaustaviš tu svoju i agresiju i to oblivanje znoja, pa i poremećaje pažnje, poremećaje anksioznosti, u stvari dobijanje anksioznosti nakon svega toga, gde sam se ja na kraju i obratio stručnom licu. Tek kada sam se preselio za Beograd, posle nekog određenog vremena. Po momentu kada sam shvatio da sam navučen na narkotike, pokušao sam sa devojkom da razgovaram, da prosto dođemo do zajedničkog jezika, kako bi se zajedno izbavili iz toga. To je bio moment nakon nove godine. Ja mislim da je to bila 2019. 2018. 2019. Sad više ni ne pamtim. Taj moment kada smo trebali da se zajedno oporavimo od svega toga, jer sam uvideo da stvarno stvari idu nizbrdo, pogotovo porodica je videla da se sa nama nešto jako strašno dešava. Verovali su nam, ali imali su tu malu dozu straha. U momentima kada smo prestajali sa tim, odnosno kada u tom momentu nismo to koristili, imali smo oboje te neke krize gde smo bili oboje nervozni, svađamo se, raspravljamo, mirimo, svađamo, gde sam počeo i sa porodicom da se raspravljam, svađam, mirim, gde im je bilo dovoljno da shvate da se nešto sa nama ozbiljno dešava. Nedugo posle korišćenja marihuane smo prešli na kokain, pa na ekstazi, pa smo nekad mešali, nekad svašta se tu događalo. Išli na te tehno-trans žurke, gde, ne znam, uzet ću malo vode, stvarno mi sad. Ja mislim da je jako važno okruženje gde se nalazimo, ali opet imamo i te situacije gde su, na primjer, odlikaši, mamini i tatini miljenici, ljudi za primjer koristili ili trenutno koriste te nedozvoljene supstance. Tako da tu nema nekog pravila, ali u odrastanju, kada si između 15 i 16 godina, ja mislim da je jako važno okruženje gde se nalazimo. I da je jako važno da nam se roditelji u tom momentu posvete. A moji roditelji su neko od ljudi koji u tim momentima nisu imali toliko pažnje meni da posvete, baš zbog toga što su radili konstantno kako bi bili smo, tad smo bili pre korišćenja narkotika smo bili jako siromašni, pre svih tih situacija, ali su roditelji naravno nastavili da rade istim tempom.
gde nisu imali toliko vremena da mi se posvete i da vide šta se u stvari zapravo dešava. Pa u tim trenucima mislim da smo bili oboje prepušteni sami sebi. Ja sam izjavio kako je više ona bila ta koja je bila prepuštena sebi, ali mislim da smo bili oboje. I iskreno, jako mi je žao zbog svega što smo prošli, a opet jako mi je drago što sam prošao kroz sve to, jer da nisam juče, možda bih danas ili sutra ili kroz par godina prošao kroz iste te situacije. Kako smo stupili u vezu, nakon pola godine se ona i preselila kod mene, kako bi, žargonski rečeno, pobegla od majke. Zato što majka u tom momentu nije imala toliko vremena da se posveti njoj, zato što je postala jako mlada udovica i prosto postala i mlad roditelj. Više je počela da gleda sebe, jer u momentima pre toga prosto nije mogla. Gde je na neki način i ne krivim, a sa druge strane, naravno, krivim je zbog toga što prosto nije mogla da vidi šta mi radimo, kao što i moji roditelji nisu mogli odmah da vide. Tako da smo mi 2,5 godine živeli zajedno i 2,5 godine smo mi konstantno, odnosno 3 godine smo mi konstantno koristili te nedozvoljene supstance. Slušao sam razne priče da se ljudi tresu, da može da mi se desi da dobijem, pored napada panike, da dobijam hladan znoj, da dobijam poremećaj pažnje, da dobijam... Naterao sam sam sebe, jer mislim da sam sebe i moraš naterati kako bi prestao da koristiš to, tako moraš naterati i sam sebe da potražiš tu pomoć i da skupiš snage i hrabrosti. Prvo sebi da priznaš da si u debelom problemu, a potom da odeš i da potražiš pomoć kod psihologa, psihijatra i kod drugih stručnih lica. Ja sam nakon prelaska u Beograd tek onda počeo da tražim pomoć od psihijatra, od psihologa, da idem na seanse, da primam terapije. Ja sam dobijao te napade agresije, pošto je počela ta nenormalna kriza, jer odjednom sam presekao sve, presekao sam društvo, presekao sam narkotike, odnosno, pa da, presekao sam korišćenje narkotika i dobio sam anksiozne napade, poremećaje pažnje, gde sam u jednom momentu pomislio da ja sa 22 godine imam, u stvari tada sam imao već 19-20 godina, da imam ADHD, što je jako ozbiljna šifra. Gde se naravno ispostavilo da to nije tako. Dobijao sam anksiozne napade, nespavanje. Svašta mi se događalo. Bio sam u jako, jako depresiji, a opet pored toga išao sam na posao i radio, gde me možda i to izvuklo na neki način od svega toga. Kada sam se preselio za Beograd, počeo sam da radim na Banovom brdu i do tamo mi je trebalo da putujem skoro 2 sata. Naprimjer, ako mi smena počinje u 1, ja bih krenuo u 11 ili bih krenuo još ranije, pola 11. Gde na kraju meseca, gde treba da dobijem platu, ja ne budem isplaćen. U tom momentu mi nije bio ni važan taj novac toliko, odnosno ta situacija koja se desila sa isplatom i ta žena koja me nije isplatila, nego mi je bilo važno da se mama oporavi, pošto u tom momentu je vladala korona i mi smo se bukvalno oprostili od mame. U tim trenucima ja sam zaboravio i za narkotike, i za psihijatra, i za lekove, i za sve što se dogodilo, kako bi pomogao mami.
Stres je možda i bio okidač, ali naravno nakon toga, nakon maminog ozdravljenja, meni su se ponovo javljale moji napadi koje sam dobijao, odnosno anksioznost, depresija, napadi nespavanja. Pa u jednom momentu uhvatio sam sebe gde se budim u znoju. Ja ne znam šta se dogodilo. Živeo sam sam i prosto nisam imao pojma šta se događa kasnije. U početku sam živeo sa prijateljem koji mi je ustupio svoju sobu kako bi mogao da spavam kod njega, kako bi imao prenoćište. I hvala mu na tome, što je jako velika retkost da će se danas pronaći tako neko ko će primiti bilo koga u svoj stan. A kamoli neko ko ima problem sa narkoticima i ko ima, pored toga, šizofrene napade. Prvo su počinjali napadi sa vikom, sa cikom, drekom. Pa su počeli napadi sa razbijanjem stvari, bacanjem telefona. Gde sam se ja nakon nekog vremena konstantno selio Beograd-Žabalj, Beograd-Žabalj. Ja sam u toku meseca po, ne znam, minimum 10 puta išao i selio se iz Beograda za Žabalj, što po meni nije nekako normalno, jer sam samim tim gubio novac. Pored toga, ja sam dobio, kada mi se dogodilo to da sam izgubio, odnosno da sam dao otkaz na tom poslu, dobio sam novi posao, baš kod tog prijatelja kod kog sam živio i koji je bio upoznat sa celom situacijom, gde mi on i pozajmio taj novac za mamino izlečenje. Naravno, pored toga što su brat, sestra, mama, svi ostali, sve mame, svi ostali mogli da pomognu. Hteo sam i ja da budem ta neka potpora mami. Radio sam online, tako da sam mogao da se brinem o njoj dok je ona bila loše. Ja sam jedini najmlađi koji je mogao da bude konstantno tu uz majku. Uglavnom, nalaženje novca nama nije bilo toliko bitno, zato što ja sam se... jako glupo i grubo možda zvuči ovo, ali... to je u nekim momentima, može da se kaže da je to bilo neko koristoljublje. Zato što pored sebe sam imao devojku koja je brutalno izgledala. Pored sebe sam imao drugarice koje su brutalno izgledale. Družili smo se u tim momentima sa ljudima koji su to, na primjer, prodavali, ili ljudima koji su imali ogroman novac. Tako da nam nije bio neki problem. A pored toga, naravno, i ja sam radio, išao sam i na njivu, išao sam, što se ne stidim toga. Radio sam na građevini, pomagao. Tako da uvek smo imali novac za to. Ili smo, na primer, žargonski rečeno, blejali sa ljudima koji su imali novac ili imali narkotike. Situacija kada sam ja odlučio da se preselim i kada pre toga, pre moje selitbe, bilo je jako teško prvo ostaviti tu osobu u takvom stanju, jer ni jedno ni drugo nismo bili baš u najboljem stanju. Prvo smo obavljali jako duge i jako bitne razgovore što se tiče svega. Nakon toga, kada sam video da razgovori nemaju poentu, odlučio sam da se preselim, jer bilo je momenata gde je devojka dobila u nekom momentu epilepsiju, što mislim da bolest uopšte nije za igranje, a pogotovo za igranje sa narkoticima ili mešanjem lekova i narkotika, alkohola ili čega god drugog. Stresno mi je i sada dok pričam o tome, gledalci možda neće videti, ali meni ruke jako drhte i meni je teško dok pričam o tome.
prvi moment kada su vidjeli da se stvarno sa mnom nešto ozbiljno dešava, tada su me isključili iz škole, 3 mjeseca nisam išao u školu. Tada je moglo da se, tada je baš bio dobar moment kada je bila korona, pa smo online sve odrađivali. Gdje sam naravno imao sve petice i bilo je sve super jer sam se više posvetio školi. Naravno niko meni tada nije imao pristup. Baš zbog toga da mi neko ne bi doneo, da sa nekim ne bi nešto ponovo uradio. Naravno oni su bili protiv toga, bili su jako potrešeni. Naravno do batina nije došlo jer samim tim bi pogoršali svo to stanje moje, jer bi iz inata izašao napolje i kradom bi otišao i koristio to ili se viđao sa tom devojkom. Tako da mi smo uglavnom rešavali tim dijalogom. Prva situacija kada su oni definitivno znali da koristim to je bila kada sam došao sa neke žurke i vidjeli su, evidentno je bilo da sam pod utjecajem nečeg drugoga, da nije alkohol. Te su, čudno su me gledali. To je ta prva situacija. Gdje su me pustili da se naspavam. Pa tek nakon toga smo obavili baš dug razgovor. Gdje su oni meni prišli i rekli, bili su svjesni da ja da to radim baš sa tom devojkom, da možda radim i sa nekim drugim, da ne radim baš sa njom. Gdje su i rekli da ako ne dođe do nekog izlečenja, prosto morat ćeš sam da se snalaziš, da ćemo te izbaciti iz kuće, da ćemo pokvariti ceo ugovor sa kućom i sa ostalim stvarima koje imaju u vlasništvu. Uslovljavanje je bio prvi pristup, a drugi pristup sam bio sam sebi. Gdje sam odlučio preko noći, ja ovo menjam. Ja menjam svoj život iz korena. To je bio taj moment kada sam se preselio za Beograd. Gdje uglavnom ljudi kada dolaze za Beograd ponesu i svetla velikog grada, pa tek onda počnu da koriste narkotike ili počnu da izlaze, da luduju, da lumpuju. Dok sam, na primjer, ja došao ovdje da bi radio i zaradio. Nikog nisam ovdje poznavao. I to mi je bio jako veliki plus, jer u tom momentu verovatno možda postoji mogućnost da bi ja to nastavio ovdje. Ali moja ta neka vera u sebe i moj neki čvrst karakter nije to dopuštao. Prosto da se približim takvim ljudima, konstantno sam bio kuća posao i to je to. Čuo sam se samo sa familijom, sa prijateljima koji nisu iz tog sveta, već sa, tako reći, normalnim ljudima koji ne rade ništa. Filtrirao sam cijelo društvo. Ja sam se privatno obratio jednoj klinici gdje sam prvo dobio jako, jako terapiju, baš zbog toga što sam se odupirao svojemu tome, što nisam želeo da se obratim odmah, da kažem da sam ja prestao sa narkoticima, što mislim da je bio jako veliki plus, jer bi dobio i lekove protiv narkotika ili blokatore bi dobio, ili prosto ne znam kako dalje idem. U prvom odlasku ja sam sam odlučio da treba da odem. Sam sam doneo tu odluku i žena se prosto začudila kada je čula da sam sam prekinuo sa svim tim, a to je bilo nakon godinu dana od mog prekida. Gdje sam ja povremeno uzimao lekove za spavanje na biljnoj bazi, brozepam za tu moju nervozu kako bi suzbijao to, gdje kada sam vidio da bromazepam uzimam u prevelikoj meri, da to uopšte nije dobro, pošto je izazivalo kontraefekat nakon jutra, odnosno nakon te večeri.
Da, u tom momentu sam se navukao na bromazepam i na neke biljne lekove za spavanje, koji kasnije nisu ni delovali. Ni u jednom momentu nakon toga se nisam vratio narkoticima, baš iz tog razloga jer bi počinjao sve iz početka, a znam koliko je bilo teško prestati sa svim tim. U tim momentima kada sam koristio, dešavalo mi se da mi izlaze nenormalno bubuljice, na primjer od marihuane, gde dobijaš bubuljice tu, pa po vratu, pa po cijelom licu ti imaš ogromne bubuljice pune gnoja, gde to izgleda odvratno. Fizički propadaš od nekih drugih supstanci, gde sam ja došao do 65 kila na 1,80 m. Sa prethodnih 90 kila kada smo koristili samo marihuanu. Naprimjer, fizički bol nisam osjećao uopšte zato što valjda nisam koristio tu najgoru moguću supstancu. Pa dnevno smo koristili koliko nam je bilo dostupno, odnosno koliko smo imali novca u tom momentu. Nekad je bilo, naprimjer, 4-5 grama, nekad je bilo, ne znam, 3 grama. Uz to, naravno, je išao i alkohol, uz to su bile propratne te ekstazi tablete. Pa dešavalo mi se u momentima kad uzmem baš ekstazi, da se skroz iskrivi faca, da mi se pogled promeni, da mi se vilica ukoči, da prosto da se ceo izdeformišem. Zato, na primjer, nisam toliko voleo taj narkotik, baš jer mi je bio bitan taj izgled. Ja sam bio, baš zbog toga sam bio više poručan alkoholu, a propratno i kokainu. Dok je, na primjer, neka druga strana ili neki drugi ljudi su uzimali ekstazi, gde su se krivili, gde to kad pogledaš izgleda jako, jako strašno. Izgledalo je baš jezivo. I ove godine mi se dogodilo prvi put da odem na exit nakon 3 godine, kako sam čist, gde gledam ljude kako su totalno iskrivljeni, gde im je faca izdeformisana. Ja koji sam u tom momentu normalac, koji pijem samo alkohol, gde mi je na kraju ponestalo para i za alkohol, gde sam pio na kraju samo vodu. Bilo mi je jako strašno to zagledati. Nije neophodno koristiti neki narkotik na egzitu, ali prosto povezano je zato što ima prosto tehno ili trance muzika, gde je to prosto samo po sebi propratno. Naravno, video sam dosta poznatih javnih ličnosti koji su tamo, sad ne znam, ne mogu da tvrdim da li je neko nešto koristio, niti bi ulazio u to. Ali, eto, na primjer, taj stage gde je tehno muzika i gde je trance muzika, tu se koriste uglavnom narkotici. Jako je retka i mala slučajnost gde možeš videti ljude koji su bili, na primjer, poput mene, da piju samo alkohol. Porodica u tom momentu za izlečenje i za sve to nije imala dosta jak uticaj, pošto sam sam po sebi i karakterno i sam po sebi sam osoba koja srlja, koja ide glavom kroz zid, koja će uraditi nešto na svoju štetu, baš na primjer i za narkotike, za reality, za dosta toga. Baš sam takva osoba, tako da nisu dosta mogli da utiču na to. Njima je strašnije bilo to što se ja iz malog mesta selim u Beograd. Tako da ja sam samo njima javio, ja nisam dobro, meni treba stručna pomoć. Gde su me naravno podržali, u prvom momentu nisu, jer i lekovi sami po sebi, pa makar to bili lekovi za odvikavanje ili lekovi za nesanicu, za šta god, su isto vrsta narkotika, samo su dostupni legalno. Tako da su bili isto protiv toga, kao i protiv narkotika, gde u
poslednjem momentu, ne u poslednjem momentu, nego gde nakon nekog vremena su me podržali jer su videli na meni tu bolju promenu. Tako da mislim da stvarno treba osoba koja ima problem sa narkoticima, treba da se obrati stručnom licu, ali pre toga treba da odluči sama, da donese odluku, da kaže sebi ja ne želim više to da radim, ja želim da prestanem, ja želim da živim, želim tu, želim i uspeh i sreću, želim sve od toga, ali ne može niko da postigne to ako koristi narkotike. Uglavnom, dobio sam lekove za smirenje, pošto sam imao te moje agresivne momente. Dobio sam lekove za nesanicu, za depresiju, za anksioznost. Tako da, u početku su bile strašno jako velike doze, jer je bilo potrebno sve to da se reguliše sa mozgom, sa psihom, sa telom. Gde bi ja mogao da počnem normalno da funkcionišem. Lekovi na mene su prva, ja mislim, 2 ili 3 dana jako grozno reagovali na mene, jer bio sam baš protivnik svih tih lekova, pa čak i brufana za glavu. Tako da su na mene lekovi jako grozno reagovali na početku. Kasnije prosto organizam i mozak mi se navikao na njih i video sam da mi je bolje. Tako da sam nastavio sa tom terapijom. Naravno, ja sam išao mesečno kod psihijatra kako bi mi smanjivao dozu, kako bi porazgovarao sa mnom. Trenutno koristim neke minimalnu dozu lekova. Prosto trebala mi je zbog realitija. Da, trebao mi je psihostabilizator. Njen otac je overdozirao. Pa nije mi padalo na pamet u tim situacijama da ću preterati kada sam koristio, ali nakon toga kada vidim devojku koja dobija epinapad, bilo mi je jako strašno da prosto gledam u to i bilo mi je strašno da... Onda mi je prosto počelo to razmišljanje, uzimat ću, ali u manjoj dozi, kako bi sam sebe odvikao od toga. Naravno, ja sam u tome na neki način i uspeo. Mi smo imali prosto moment od 3 meseca gde uopšte ništa nismo uzimali, jer smo počeli sami da smanjujemo. Gde nakon 3 meseca događa se Nova godina, gde se naravno dešavaju čuda. Gde se desi, eto, ajde sada ćemo. Sada ćemo, sutra više nećemo. I onda od sutra je bilo sutra više nećemo i tako se nastavljalo dan uz dan. Važno je da se odmah saseče iz korena. Ako uopšte iko želi da prestane sa tim. Pa iskreno nije mi padalo na pamet da, iako je otac preminuo toga, nije mi uopšte palo na pamet da može da se dobije tako zarazan bolest ili tako nešto, jer ja sam nju baš jako voleo i baš u jednom mom izlaganju sam baš i rekao da sam je ostavio kada sam je stvarno najviše voleo. A to mi je bio možda i pokretač da promenim sve iz korena. Možda ta ljubav, možda nije bila toliko ni želja ni volja, a možda sa druge strane je bilo obrnuto. Dešavale su se crne rupe, na primjer, od ili kada preteramo sa kokainom ili od, ne znam, prosto ne sećam se situacije. Desila se jedna mala, sada je meni anegdota i smešno mi je kada se toga prisećam, ali u tom momentu mi nije baš i bilo smešno. Desilo se da sam ja nestao na pola sata. Nije me bilo nigde. Tražili su me po kupatilu, po drugim sobama, tražili su me... Svuda su me tražili, izlazili na ulicu, ulazili u pekare. Nije mi bilo nigde. Ja ne znam gde sam bio. Prosto se ne sećam. Sećam se samo mog ulaska u kuću gde sam ja pao niz prag. Prosto, a prag je bio minimalan onako.
i prosto sam se samo zalepio za pod i tu sam se pojavio. Ja narkotike uglavnom nisam ni uzimao jer su mi bile neke stresne situacije, nego prosto iz dosade i zbog te devojke. A i ne mogu nju da krivim, prosto ja sam kriv za svoje postupke, ne može niko meni da bude kriv, ni mama, ni tata, ni devojka, ni sestra, ni brat, niko drugi nego ja. A sada prosto ne pada mi na pamet da ulazim, da ponovo uzimam tako nešto, jer znam kroz kakav pakao sam ja prošao da bi došao do ovog izlečenja, da bi otvorio dve firme, da bi napravio, uspeo, pokušao makar da napravim nešto. Uzimam stabilizatore prosto zbog izlaska iz realitija, jer sam se tamo nagledao stvari gde se, na primjer, ne bi nagledao možda u normalnom životu, jer ne dopuštam ljudima da mi prilaze koji nisu normalni, koji prosto imaju neku jaču šifru, koji razbijaju prozore, vrata ili šta god rade, što po meni nije normalno. Mislim da tamo, odnosno reality učesnici, ne kažem da za tamo, ali da reality učesnici van realitija koriste narkotike, i to provereno znam za neke, naravno, niti bi ja govorio o njima, niti bi ih pominjao imenom i prezimenom, prosto neki su novinari, neki su, na primjer, voditelji, neki ne znam, su sportisti za koje ljudi prosto nikad ne bi ni rekli da rade to, a u stvari rade. A njima, eto, u tom momentu odgovara da to rade, kao i meni što je bilo u starom životu. Uglavnom se vezuje za to gde su lepe devojke, tu je alkohol, tu su separeji, tu su narkotici, tu su bogati mamini, tatini sinovi ili bogati prosto sami su nešto stvorili. Prosto se vezuje jedno za drugim. Ne bi nešto preterano mnogo davao tome na značaju. Bio sam okružen, baš sam bio u tom društvu, zato više ne bi ni davao tome na značaju. I mislim da nije zlato sve što sije. Mislim da porok kao porok, prostitucija, kocka, narkomanija, prosto da je sve to slično. To je porok. Nagledao sam se i lošeg društva i svih tih mogućih i narkotika, čak i devojaka lakog morala, odnosno devojaka koje se prodaju za neke sitne pare ili krupne. Prosto, žalosno je sve to što se danas dešava. Jako žalosno. Jako sam srećan što sam ostao zdrav u glavi nakon svega toga, jer mi je bilo jako teško i da koristim. I u toku korišćenja sutradan je bilo jako jezivo. Radio sam testiranje i na polno prenosive bolesti, naravno, jer sam bio u takvom okruženju. Naravno, na sve sam negativan, ne bi bio danas ovde i ne bi se prosto družio sa drugim ljudima da imam nešto tako. Meni je jako drago što mi se nije dogodilo da zakačim bilo kakvu prenosivu bolest. A još draže mi je što sam uspeo da se iščupam iz svega toga, jer je jako teško i treba vam jako jaka volja i jaka želja za samim izlečenjem, prvo, za prvim korakom, da kažete sebi, e, ja imam problem. Ja treba da izađem iz svega ovoga zdrav, normalan, da sutra imam porodicu. Jako je teško. Moja poruka gledaocima za sve one koji su imali takav ili sličan problem bi bila da svako može da bira svoj put i svoju liniju života do sreće i uspeha, samo ako
želi i ima dovoljno jaku volju i želju za promenom i za boljem sutra, da sutra ne može niko da uperi prst u vas, da kaže, e, on je narkoman, on je loše, njemu nije dobro, beži od njega, njemu treba pomoć. Nego da budete ta ponosna osoba koja može da kaže, e, ja sam prošao kroz to, ja se više u to ne vraćam. I da možete da savjetujete druge, odnosno da kažete drugima ili da pomognete drugima. Bilo bi mi jako drago ako sam ovom, ako bi ovom emisijom pomogao makar jednoj osobi da izađe iz te depresije, odnosno iz tog pakla, iz kandže poroka. Bilo bi mi stvarno izuzetno drago. Ako nekom ne može i smatra da ne može sam ili ne želi, ako smatra da ne može sam, slobodno, postoje institucije za to, može se čak i meni javiti, može ponovo pregledati ovu emisiju. Mislim da svako od nas to može, samo neće. Prvo da vam se zahvalim što ste nas pozvali u ovom trenutku i što ste nam velika podrška, nama to jako puno znači. Ja sam Marija Blagojević, mama jedne male devojčice Nine Blagojević, koja se leči preko fondacije Budi human i boluje od jedne jako, jako retke bolesti koja se zove neurofibromatoza tip 1. To je jedna jako retka bolest, pogotovo u Srbiji. Bolest gde se rodi u proseku od 1 do 3 dece godišnje u celom svetu. Nina je, nažalost, 2019. druga u svetu od 3 dece koja je rođena sa tom bolešću i to je bolest koja stvara tumore na nervima. Ninina situacija je trenutno jako teška. Ja ću vam ispričati kako je sve to počelo, da bi ljudi znali o čemu se radi. Nina, kada se rodila, ona je rođena kao zdrava bebica, ali meni kao majici je bilo jako čudno kada sam ugledala mnogo, to su kao flekice po telu boje bele kafe, kao mrlje bele kafe. To je bilo preko 14-15 tih flekica. I meni je to jako bilo čudno, ja sam to mislila da su belezi, da rekao, Bože, kako je moje dete rođeno sa toliko beleg. Međutim, kada smo otišli na prvu kontrolu kod pedijatra, ja sam pitala o čemu se ovo radi, ovo ne prolazi. Ona je nas uputila kod dermatologa su nam rekli nije to strašno, to samo pratite da li će izaći nove, niko nam nije rekao o čemu se radi, šta je to. Međutim, posle par meseci, Nina je bila bebica, mi smo primijetili da njoj desno oko beži u stranu i kada nas gleda, mislili smo možda je to strabizam, ali hajdemo da zakažemo kod neurooftalmologa pregled. I jako je bila nervozna. Mi nismo spavali dan i noć. Ona je plakala. To je bio strašan period. Kada smo otišli na neurooftalmološki pregled, ustanovljen je ogroman tumor na desnom optičkom nervu i doktorka kada je vidjela te mrlje bele kafane, nama rekla morate hitno kod neurologa, to je sumnja na neurofibromatozu. Ja sad nisam znala šta je to, nikad čula nisam, kod nas to niko nema. Neurofibromatoza, ona je u 80% slučajeva nasledna bolest. Nina je kod nas trenutno, mi smo radili genetički test, Nina je nosilac NF1 gena, prva u našoj porodici. Znači, to je bolest koja nema leka za tu bolest, nažalost. Da, kod nas to niko nema, mislim, niko od mene, niko supruge. Niko nema kod nas, mi smo radili genetički test. Kada smo mi pitali genetičara, pošto nije, jer sam se ja dosta informisala, ja sam ušla preko Facebooka u američke grupe, jer u Americi je to mnogo više ta bolest zastupljena, da razgovaram sa roditeljima čija deca to imaju, da podelim iskustvo, da mi daju neki savjet. Bukvalno sam tu bolest prostudirala. Nama je doktor rekao, u vašem slučaju se desilo slučajno. Kako slučajno, tokom začeća je došlo do mutacije gena i taj neki hromozom 17 gen koji treba da ode, je zalutao. I on je bukvalno nama rekao da to može da se desi svakome. I bukvalno je kod nas slučajno, ali problem je što je sada Nina nosilac tog gena i sutra kad bude odrasla i ako bude rešila da ima svoju porodicu, 90% može da se desi da njena deca to ima. Jer to se sve nasleđuje. I moram da napomenem, jer malo ljudi to zna, u mnogim slučajevima, ne u mnogim, dešava se da ljudi nemaju problema. Prosto žive sa tim i jednostavno promene koje im se dešavaju na telu su izlaze im kao
neurofibromi. To su kao neki plihčići iz rasline. Nina nema to, Bogu hvala. Ali ti ljudi nemaju nikakve probleme, a postoje ljudi koji imaju katastrofa probleme. Nažalost, naša devojčica je upala u tu grupu koja ima katastrofalne probleme. Ona je operisana 2020. godine, imala je 15-16 mjeseci na kliničkom centru neurohirurgije. Morali su da je odstrane taj tumor na optičkom nervu. Od tada ne vidi na desno oko, skroz je slepa, vidi samo na levo. Nakon toga su je prepisane tako jake hemioterapije, koja ona je bila mnogo mala i ona nije to mogla da podnese. Mi smo primetili da nama dete tone. Onda smo rešili u Rusiju da odemo. I lečili smo joj ovih 3,5 godine u Rusiji i bila je stabilna. Međutim, od prošle godine u leto su mnogo gore stvari. Znači, bolest je nastavila da napreduje. Prošle godine na leto ona je nenormalno počela da povraća, nije mogla na noge. Mi smo odveli u Tiršovu, oni su samo nama uzeli dete i odveli u operacionu salu. I samo su rekli, moraš šant. Ja sam počela tamo da vrišti, nisam znala kakav šant. Pošto ne znamo, nismo znali ni šta je to šant, ni o čemu se radi. Ništa nismo znali, zašto šant. To je jedna cevčica, ona je dobila hidrocefalus. To je kada se njen mozak je pretrpeo strašan pritisak. Mi svi imamo taj likvor i tu vodu u mozgu koja mora da izlazi. Njoj je tumor zapušio tu stranu mozga, desnu, i voda se skupljala i to čoveka i tera na spavanje. I čovek tone i da nismo došli na vreme, mi bi izgubili dete, daleko bilo. Znači, tako su nam rekli. Mi smo odmah odveli. I to je jedna cevčica koja ide od glave potkožno, preko, znači kroz vrat i ovdje kod pupka se završava i ona, zahvaljujući tom šantu, sada funkcioniš. Međutim, kada smo uradili magnet u aprilu mesecu, konstatovane su opet još više promjena. Ona ima progresivan tumor između leve i desne bočne komore, koji jako brzo raste. Mi smo se vratili, jer naši lekari, ja to razumem, još nisu upućeni u neurofibromatozu, zato što je jako to retka bolest u Srbiji. Spada u jedno od najređih genetičkih bolesti i nemaju adekvatno rešenje. Jednostavno nemaju. Nemam adekvatne terapije za problem. Tako je, nemamo adekvatne terapije baš za to. Zato smo otišli u Tursku, vratili smo se pretprošle nedelje, bili smo tamo 5 dana. Uradili su sve analize, ponovili su magnet. Ja kao majka, mislim, njihov magnet je, jasno vidite sve, znači to je toliko čista slika. Tumor je od aprila do danas opet porastao. Bio je 37 mm, sad je 43. Znači on je konstantno svakog mjeseca sve više i više raste, što nije dobro. Također su nam rekli da mora da se radi revizija šanta, da ovaj šant koji ona nosi nije dobar, jer ne može da podnese, tumor raste i šant ne može da podnese taj pritisak. I da za mjesec, najviše mjesec i po dana, moramo da se vratimo za Istanbul i da dete pod hitno mora da se operiše da bi živelo normalno i stabilno, jer ako se to bude produbljivalo i ako se bude čekalo, Nina može da ima velike probleme, bukvalno po životu. Može da bude život. Nije s posebnim potrebama, ali nadam se ako bude bila stabilna i ako sve bude u redu, da će biti sposobna. Ali s druge strane, iskreno vam kažem, dobro je to pitanje što ste mi postavili, 50-50%. Ja uvek razmišljam šta će biti kad mene ne bude. Ja imam sina, izvinite. I stalo mu kažem, vodi računa o sestri, plašim se za nju iskreno. To vam je 50-50%. Jer ne znam. Najgore što ne znate. I onda imam divnog sina, on je stvarno za nju vezan i toliko je propatio. To je jedan divan dete koje, evo sad je upisao fakultet i kroz sve muke prolazio zajedno sa nama. I ja stalno kažem, sine, uvek je gledaj. To me plaši, zato gledam na maksimalno dok smo ja još, i što je još tužnije. Ja imam i sina, iz prvog braka, a on ima samo Ninu, moj suprug ima. Ja kažem da
nismo ovaj, da je ovako, ovo nije. Da ima manje godina, rodila bih mu još jedno dete. Verujte mi. Ja nikad neću zaboraviti u Tiršovoj prošle godine dete koje je bilo maltene u komi, koje odvode hitno, on je nosio, oni samo njemu rekli, tata poneste dete, mi smo s njom došli do operacione sale, poljubili, vrata se zatvorila, mi ne znam šta se dešava. Da, kad su je doveli u sobu, ona kad se probudila, kao da ništa nije bilo. Prvo je rekla, mama, gladna sam, kad je to rekla, ja kažem, sad će mama da ti daš šta god poželiš, jer danima nije jela. Ona se vratila u normalu, zahvaljujući tom šantu. Ujutro dolazi vizita, tu su lekari u šoku bili, i sad puna soba doktora i sestara i ona se okrene ka njima i kaže, hvala vam što ste me spasili. Znači, doktor je bio u šoku. Kaže, ja ovo nisam doživeo. Ovako malo dete, za ovoliko godina rada, meni kaže ovako nešto. I ona i dan danas kaže, jedva čekam da idem i da mi ovo više skinu i da ja živim normalno. I puna je života i onda je rekla, ja ću mama da budem uspešna u životu, da imam puno para i svime ću sve da vam kupim. Ma neverovatno dete. Ona rekla da voli da budeš youtuberka, pošto gleda neku čeri na YouTube-u, ta neka čeri neka i kaže, ja volim da budem kao ta čeri youtuberka. Ja nju vidim u životu kao neko, prvo ona mnogo voli da priča. Ja, verujte mi. Da, ona priča cijel dan. Cijel dan. Znači 200 na sat. Ja nekad kažem stop, ajmo malo da odmorimo jezik. Cijel dan priča. Ja nju vidim, nju jako dobro idu jezici, na primjer. Ja nju vidim u tome da ona jednostavno sutra, eto, završi možda filološki fakultet, pa bude prevodioc nekome, nekoj poznatoj ličnosti možda, ili nju u budućnosti vidim u nekom poslu, pa eto, možda i voditeljka da bude. Verujte mi. Zato što ima smisla, jednostavno je dobro u komunikaciji. One.